siyah he. Molite, sini, ja ću imat više priliku vozi Hondu sa šperom. Da vidimo. Roka! Šlajdra, e! Kad je tata gurne, naravno da šlajdra! Okreni ga! Gle! O, mogu samo ja još jedan u Americi, a taj davno umro! Hondu, e? Je li to Honda, e? Kao Saki, a? Čekaj da vidimo. Čuj! To mi stotku ne toči, a? Probura, ne, 110 u ovim. Pa će njemu tata natoči danas 23.